Bolje da sam pirana za banane i urme, nego da na lepac mažem gasiće i buske. Bolje je da jedem marine i šljive, nego da se napačim na kravlje vime. Bolje je da uživam u lubenici i dini, nego da čerupam tamo neko pile. Voće, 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 u tome je spas, jer voće je energija i sreća za sve nas. A još malo zelenog sunca i vode, nema da ti fali ništa, čak i da si car. Sve što treba da uradiš, da obezbediš svoje zdravlje bitku liniju i da pomogneš gladnim ljudima, izmučenim životinjama, propašćenoj planeti i propaloj ekonomiji, jeste da uživaš u preslatkom ukusu slatkog zdravog voća. Pokloni to sebi.